centralne teme 8. maja na naslovnim stranama. Krećemo sa dnevnim novinama Blic, tragedije Ane Volš i Ane Knežević kao preslikane zla kob dve Ane, rođena Beograđanka i srpska snaja, imenjakinje, vršnjakinje, lepe, izuzetno uspešne, žene nestale bez traga, a u oba slučaja uhapšeni su njihovi muževi u Americi. Srpski telegraf, Srbija, ključ kineskog puta svile. Beograd je glavni saveznik Pekinga u ovom delu Evrope, čega ćemo imati ogromne koriste. Ovo će biti tema u okviru prelistavanja dnevne štampe za koji minut. Informer, si, čelično prijateljstvo sa Srbijom. Putin, Zapad, neka izabere rat ili mir. Ruski predsednik juče započeo peti mandat. Fudbaler vođa narkobande, piše Alo. Frankfurtske vesti, srpska jela i vina za sija. Dnevni list Danas, opozicija zaboravila na izbornu kampanju. Kurir ovoga jutra, strateški, 30 važnih sporazuma između Srbije i Kine i 5 ključnih oblasti u koje Peking ulaže milione. Doček za Si Jinpinga. Putin, ruski narod će sam odlučivati u budućnosti zemlje. Večernje novosti takođe o ovoj izuzetno važnoj poseti i važnoj poruci Sija. Si Jinping započeo posetu Srbiji. Vučić, uvaženi prijatelju, dobro nam došli, piše portal B92. I da vidimo telegraf za kraj. Noćni život 3 puta jeftiniji u Grčkoj. Beograđanka očekivala ogromne cene, pa polovinu budžeta vratila kući. Dakle, to su teme ovoga jutra. S večernim dočekom na Beogradskom aerodromu juče i započeta dvodnevna poseta kineskog predsednika Si Jinpinga Srbiji. Da li će svetlost čeličnog prijateljstva dve zemlje zasijati još jače i da li je stvaranje multipolarnog sveta koje je najavio ruski predsednik Putin postalo bespovratan proces? Štamp ovoga jutra prelistavamo sa glavnom urednicom Sputnika u Srbiji Ljubinko Milinčić i sa bivšim predsednikom privremenog izvršnog veća na Kosovo i Metohiju Zoranom Anđelkovićem. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli, vas i vaše gledoci. Da krenemo od toga da li ima gužve i kako ste mi stigli. Videli smo Miličino uključenje koje kaže da je kolaps u pojedinim delovima grada. Šta vi kažete? Pa do vas ovde, što bi rekli skoro do aerodroma, je ili zatvoren saobraćaj ova traka prema gradu. Ja sam doduše od arene došao na autoput, ali sad vidim i da je od Lastena ovamo, znači taj deo Beograda, verovatno od Gazele, pa naoružati se strpljenjem i naći. Do Eneksera nije kule, je verovatno zatvoren. Da, snaći ćemo se, malo strpljenja nije na odmet, pa normalno. Vraćamo se vi našim obavezama. Hajde da počnemo priču o ovoj izuzetno važnoj poseti. Videli smo sinoć negde posle 22 sata i taj svečani doček na aerodromu predsednika Sija i njegove supruge i velike delegacije koja broji preko 400 članova. Oni su negde od juče popodne dolazili. Ali taj najvažniji događaj je bio sinoć, svečani doček uz mnogo važnih poruka na samom početku. Videli smo i folklorni ansambl Kolo i kako je sve to izgledalo vama. Vrlo veličanstveno, vrlo svečano i vrlo važno. Zapravo svim tim manifestacijama dajemo na značaj koliko je nama važna poseta jednog velikog državnika. Mi smo mala zemlja i poseta svakog državnika tog ranga, a nema ih mnogo u svetu, je za nas zaista izuzetan događaj. Tako da to ponavljanje, više puta ponavljeno i rečeno da je prijateljstvo između Kine i Srbije čelično. Kinezi vole tako da se izražavaju u slikama. Dakle, to je veoma, veoma značajno za nas i to nam obećava upravo kao maloj zemlji nekakvu poziciju koja nam daje sigurnost. Jer mi se nalazimo, mi smo jedna slamka među vihorove, što bi rekao Njegoš. Vetar s ove strane, sa svake strane duva i bitno je da imamo za koga da se uhvatimo. I mi znamo u ovom trenutku da je Kina jedna od dve zemlje koje su nama uvek iza leđa i koji nam čuvaju leđa. Mislim da je to veoma, veoma važno, da ne govorimo, naravno, verovatno ćemo kasnije o ekonomskom značaju svega ovoga, što takođe daje stabilnost i što takođe nama čuva mogućnost opstanka u ovakvom svetu. Pominjete to slikovito izražavanje. Videli smo juče autorski tekst, bio je u Politici
biografiji Si Đinpinga, gde on počinje od toga kako je proleće i sve cveta, a kako će posle ove posete i ove sjajne saradnje već od septembra moći da se ubiraju neki plodovi. Misli se i na ekonomsku saradnju i na investicije, ali uvek se stavlja u prvi plan to prijateljstvo i dobra emocija koja postoji između dva naroda. Pa dobro, ja mislim da se sinoć videlo kako je emocija uopšte Srbije i građana Srbije, a potpuno sam siguran da će i danas, sada na zvaničnom svečanom dočeku ispred Palate Srbije biti to još veličanstvenije. Ja kad sam dolazio da sam kolone ljudi koji idu ispred Palate Srbije na doček, tako da će to biti i zasluženo, ako mogu tako da kažem, jedan veličanstven doček. Treba posmatrati ovo, ako mogu tako da kažem, Ljubinka je govorila o ovom političkom delu, naravno to je mnogo važno. Mnogo važno iz mnogo aspekata iz ovog što smo čuli, ali uopšte, znate, da se mi podsjetimo i nekih prethodnih događaja poput prijema, pokušaja prijema Kosova u UNESCO, pa poput prijema Kosova, pokušaja Kosova u Interpolu, da nije bilo Kine i Rusije i njihovih saveznika i naše, naravno, diplomatije, ali ukupno to gledano pitanje kako bi se u tom trenutku kada je bilo zakuktavanje, ako mogu tako da kažem, ulaska Kosova u raznim institucijama, završio taj prijem. Da o političkom delu stvarno, kada vam dođe predsjednik Kine dva puta u 8 godina, a naročito sada kada je Kina stvarno jedan ekonomski i politički i ekonomski džin u svetu. I u prvoj njegovoj posjeti posle COVID-a posjetio je, dakle, Francusku, Mađarsku i Srbiju. Ja sam pokušavao da vidim da li možda ja se ne sećam toga, pa malo da pitam i ja ovu veštačku inteligenciju, ali mi u stvari nikada nismo imali predsjednika Amerike u posjeti Srbiji i Jugoslaviji, iako Jugoslavija bila, što bi rekli, i po broju stanovnika i po statusu nesvrstanim toliko značajna, ali nikada predsjednik Amerike, sem ako računamo Clintona u Prištini, jer on nije došao zbog Srbije, došao zbog Prištine, nikada predsjednik Amerike nije došao ni u Jugoslaviji, ni u Srbiji. Jel bi Jugoslavija kad je bio u Sloveniji? Pa kod nas u Beogradu nikada nije došao. Mislim, to je potpuno izvesno. Potpredsjednici su dolazili, ja i državni sekretari, ali predsjednik nije. I sad kad vi pogledate da u 8 godina... Da, pa da, ali ne kod nas. A kad vi pogledate da u 8 godina i prva poseta u Evropi, da on dolazi u Pariz, Beograd i Budimpeštu, to je stvarno čas za jednu zemlju koja je koliko puta, mislim, nije to ni 200 puta više manja po broju stanovnika od Kine, da ne govorimo o ekonomskom razvoju. Drugo, pogledajte koliko oni koji nas kritikuju iz Evrope što dolazi u Beograd i Budimpeštu, a onda predsjednica Evropskog savjeta dotrči na noge u Pariz da razgovara sa svim i o političkim i ekonomskim pitanjem. Ili sad vidim, juče, sinoć, hvale se Francuzi da su dogovorili prodaju konjaka. A mi imamo da je dozvoljeno i da im je obećao si da će dozvoliti da oni mogu da prodaju konjak u Kini. A mi u stvari imamo sporazum koji je prethodno potpisan kada je predsjednik Vučić bio sa delegacijom u Kini o slobodnoj trgovini koju u julu počinje. A da ne govorimo o svim investicijama koje su ovde napravljene. Pazite, mi govorimo stalno o Železari, što je važno, jer ja se sećam kada su Amerikanci pobegli da zatvore fabriku, pa je onda država preuzela za $1 i koštalo je to mesečno 12 do 15 miliona dolara da bi se održalo to, da bi uopšte postojala, ne da bi radilo, da budemo iskreni, a sada to radi tamo 5000 ljudi, primaju platu, plaćaju se doprinosi, jedan od tri najvećih izvoznika, a uzi džinu. Pazite, to su dve fabrike, dva rudnika u Boru. Jedan je Ziđin Srbija, bivši RTB Bor, gde su oni većinski vlasnici, a drugi je Čukaro Pek, gde su oni kupili od Kanađana istražna prava i taj novi rudnik. I ta dva rudnika su sada preko milijardu i sto i prošle godine su imali izvoz. Pa kad dodamo trećeg izvoznika, opet kineska firma. A kad dodamo ove godine, ja bih rekao, a sljedeće sigurno Linglong,
Ja sam mislio da nije, pošto nije bilo velikih priča o tome, pa kad sam bio u Zrenjaninu, gradonačelnik mi kaže, pa kaže, počeli su oni da rade probno 900 radnika, već imaju 900 radnika. I to su sve firme koje imaju ogromno. I sada da govorimo samo još dve rečenice, da kažem, izvinite, ovih 29 sporazuma, da ne govorimo o putevima, prugama, a da govorimo o stadionu, da govorimo o pomoći njihove oko Expa, o mnogim drugim firmama, Mingu i tako dalje, 19.000 ljudi radi u kineskim firmama. Tako da je to stvarno nešto neprocenjivo. Ja mislim da je tu uloga predsjednika Vučića da podigne na taj istorijski nivo odnose Beograda i Pekinga, odnose njega i predsjednika Kine Sija, nešto što sam potpuno siguran da će istorija naša ovde tek da piše. Ovo što vi pominjate, vidim da i na naslovnoj strani Kurira, strateški 30 važnih sporazuma među Srbije i Kine, 5 ključnih oblasti u koje Peking ulaže milione, energetika, infrastruktura, poljoprivreda, veštačka inteligencija, visokotehnološka prerađivačka industrija, usluge, to je sve ono o čemu će se razgovarati danas. Tako i turizam. Naravno, važna tema će biti i Expo 2027. godine, ali pre ovoga želim da pomenem i važan datum jučerašnji, 7. maj. I nije slučajno na simboliku tog datuma da se baš desila poseta predsednika Sija. On će danas položiti vence ispred kineske ambasade koja je bombardovana tačno pre 25 godina 7. maja. Juče sam sa gostima baš pričala o tome, pošto je bila i poseta Francuskoj i Mađarskoj i Beogradu. Sigurno da je ciljano izabran i ovaj datum. Apsolutno sigurno. Rekli smo da Kina voli da misli i govori o simbolima. Simbol, taj simbol je zapravo strašan simbol i govori o tome da Kina ne zaboravlja i da je Kina u to vreme bila ovo što je sada. To sigurno ne bi prošlo onako kako je prošlo. Međutim, Kinezi dugo pamte i Kinezi... I ne žure se. Nigde ne žure. To je ono što je najvažnije. Tako da svet će danas ponovo čuti o svom licemerju i dvostrukim standardima o kojima mi ovde jako dobro znamo. Polako popijte malo vodice. Evo pričamo dakle i od 30 važnih sporazuma između Srbije i Kine i 5 ključnih oblasti u koje Peking ulaže milione. Predsednik Vučić kaže da je vizija sveta za koju se zalažete dala inspiraciju i snagu našoj maloj zemlji koja nas hrabro i ponosno korača putem napretka i uspeha. To je jedna od poruka i slikovito je. Jeste u redu, jeste. Polako, vodicu popite, pa dajmo sad Bakiju reči da se vi malo sredite. Dve posete predsednika Kine Beogradu, 400 ljudi čine kinesku delegaciju, 3400 policajaca obezbeđuje kinesku delegaciju, dva dana predsednik će boraviti ovde u Beogradu. Ma dobro, to koliko obezbeđuje predsednika, to je taj nivo i to je tako, to je praksan i to sasvim sigurno da je predsednik Kine ovde toliko dobro došao da i da je manje policajaca ne bi bilo nikakvih problema. Ali pazite, kada vam 400 uglednih ljudi iz Kine dođe sa takvim nivom, ne govorim sada o predsjedniku Siju koji je stvarno, što bi rekli, numero uno u svetu, bez ikakve dileme. Ne govorim samo zato što je to druga ekonomija i u političkom i ekonomskom smislu, nego zato što on stvarno ima ime. Videli ste kako ga predsjednica Evropskog savjeta moli da on pomogne u rešavanju sukoba u Ukrajini. Ali 400 ljudi, to govori o tome koliko Kina stvarno pridaje značaj za saradnju sa Srbijom i koliko želi da ekonomski i u političkom i u svakom drugom smislu pomogne Srbiji. Gledajte, samo da pričamo o toj pruzi Beograd-Subotica, da to nema niko u centralnoj Evropi koji sad gradi takvo prugu od 200 na sat. Evo, imamo do Novog Sada, završit će se do kraja godine, imat ćemo voz do Subotice, pa o svih ovih 8 autoputeva, pa o novim autoputevima, pa o stadionu, pa o Expu, pa linija do Pekinga, to je tu blizu Pekinga, pa onda evo sad brzo do kraja godine, vjerojatno na Šangaja. Ja očekujem, da budem iskren, da ćemo mi toliki broj, bezvizni režim sa Kinom, toliki broj turista imati ovde, da će, već Kinezi su skoro na prvom mestu po broju turista. Da, vole Beograd, vole našu ljubaznost. Da pitamo i Ljubinku, s obzirom na to da sam juče slušala i profesora Ljubodraga Stavića, koji je rekao da je Kina motor svetske ekonomije i kako je izuzetno važno da je jedna zemlja kao što smo mi ima takvog saveznika i takvu podršku.
Apsolutno, pa Kina zaista jeste. Počela je od toga što je bila manufaktura celog sveta, do motora. To su ogromne promene, do motora svetske ekonomije. Za nas je uvek važno, za nas je važno i sve ovo što ste vi pročitali, ovih pet ekonomskih sfera u kojima ćemo sarađivati, to je zapravo ključno za razvoj svake zemlje. Mene naravno najviše zanima tu i veštačka inteligencija i IT sektor i sve ono što napredne tehnologije, što oni nama mogu ne da daju da nam poklone, nego da radimo zajedno. Da nas nauče i da idemo napred, to je uslov razvoja danas. Tako da, naravno, Savić ima u pravu i naravno da ova poseta ekonomski zapravo znači mnogo, a ekonomija znači mnogo za politiku. Tako da, to su dve prepletene sfere koje jedna bez druge ne postoje. Možete vi da budete prijatelj politički, a da ekonomski ne sarađujete. Tu nema prijateljstva. Dakle, ekonomija je uslov svega ostalog i tu je jedna mala nesrazmera, mala i velika zemlja. Međutim, to mi treba da iskoristimo kao sobstvenu prednost. I kad govorite o brojkama, malo smešno, 400, 35.000, 3.000, to su sve brojke koje nas mogu da zastrašuju. Ali objektivno mi to treba da okrenemo u svoju korist. Ja mislim da mi to možemo i da smo za to sposobni. Još jedna važna tema koju naravno nećemo preskočiti u okviru prelistavanja, to je Putin, Zapad neka izabere rat ili mir, jedna od poruka. Ruski predsednik juče je započeo peti mandat. Zanimljiv je taj naslov. Ja bi isti takav naslov izabrala kao najvažniju stvar koju je Putin rekao, a to je da je Rusija uvek spremna za razgovore, za pregovore, za saradnju. Ali ukoliko vi su Zapad, u ovom trenutku želite da nas stalno uništavate, da nas stalno ucenjujete, da nas stalno podcenjujete, na to ne pristajemo. Ali smo vrlo spremni za mir na ravnopravnim osnovama. Zapad samo tu reč ravnopravne osnove ne razume. I mi smo juče imali Blinkenovu izjavu u kojoj je rekao čovjek, Putin samo treba da povuče vojsku, ništa drugo. Povučeš vojsku i završio si priču. Oni isto tako samo treba da prestanu da ratuju i završit će se priča. U svakom slučaju vrlo je važno ovo zato što je, pored naravno toga što je peti mandat, što je to bilo maltene referendum, da su svi, 80% ljudi je glasalo za jednog predsjednika. Da, da. 87%. Da, da, skoro 90%, izvinjavam se. Dakle, glasalo za njega. To je, on je rekao, ovo je zapravo realizacija želja miliona stanovnika Rusije. I on je dužan i obećao je, zakleo se da će poštovati tu volju. A kad smo već reč o simbolici, zakletva je imala 33 reči. To sam pročitala. Eto, to je jako zanimljivo. Da, da, da. Putin sve meri i to sigurno nije slučajno. Ono što je meni ovde još bilo zanimljivo, to je da je neposredno posle potpisivanja, zapravo posle inauguracije, potpisao jedan plan razvoja Rusije koji ima gotovo maltene 100 tačaka. Gde je sve jedno po jedno poređeno šta sve Rusija mora da uradi. A to je osnovno da prestane više se priča o tome, a već odavno to nije tačno, da je Rusija benzinska pumpa, ne znam, Evrope ili sad drugih delova sveta. Prerađivačka industrija, da se prodaje proizvoda, ne sirovine, naravno razvoj veštačke inteligencije, naravno IT sektor, naravno napredne tehnologije. To je sve ono u čemu je Rusija delimično do ovih sankcija zaostajala za Zapadom. Sa sankcijama jedan veliki korak je napravljen napred, suprotan efekat od onoga koji je očekivan, ali sad se mora dalje i Putin je upravo tu da obezbedi to dalje i taj napredak velike zemlje koju zaista šta god radili. Zapad je samo jednu sitnicu zaboravio koliko je Rusija velika zemlja i koliko je bogata prirodno. Kažu da je svojevremeno neko rekao da je Stalin znao samo da provoza Hitlera po Rusiji, nikad Hitler ne bi napao Rusiju. Izgleda da je trebalo da provoza i ove sadašnje lidere, uslovno nazvane liderima jer ja ne vidim tamo lidera, i da im pokaže protiv čega su oni zapravo ustali. Ja mislim da bi to možda bilo najbolje rešenje. Sve drugo je očigledno beznačajno. Jedna od poruka Putinovih također juče je bila želim da napravim pravedniji svet. Pa to je početak ove priče kada smo govorili o toj istorijskoj poseti Sija, da u stvari i Kina i Rusija žele multipolaran svet, jer jedino to obezbeđuje sigurnost i bezbednost i mir u svetu, ako mogu tako da kažem, bez ikakve dileme, i jedan ravnopravni razvoj. Jer ako nema ravnomerno razvoja, onda je eksploatacija na dnevnom redu, što smo imali decenijama. Afričke zemlje, pa i značajan broj tih azijskih. Pa i sada imamo, ali kažem da je to u stvari
i suština. Mislim, i zato oni se i ljuti na Rusiju i na Kinu kada oni utiču, ako mogu tako da kažem, i pomažu mnogim afričkim zemljama da napreduju. Još to budu one više napredovali, napredaće više i Rusija. Ali jedna sitnica, ako mogu tako da kažem, iz ove jučerašnje inauguracije predsjednika Rusije, gospodina Putina, videli ste, naravno, i očekivano je bilo da zapadne zemlje ne dođu na inauguraciju, ali videli ste šta znači kada neko želi da bude lider i nameće se da bude lider u Evropi, da je ipak francuski ambasador bio na inauguraciju. Znate, inauguraciji, znači, Francuzi ipak i Macron zna koliko je važno da zadrži ipak neke odnose sa Rusijom i koliko je važno i za budućnost Evrope, ali rekao bi, naravno, pre svega brine o Francuskoj. Tako da mi je to onako zapalo za oko kao ilustracija situacija. Ja sam to videla kao još jedno licemerje francuskog predsjednika koji svakog dana preti da će poslati vojsku u Ukrajinu, a tamo šalje i ambasadora. Možda je to prethodnica neke vojske. Ali ovo je zanimljivo što ste rekli, tačno je da je to zapravo suština, to stvaranje mnogopolarnog sveta koji vi ste u najavi rekli da li je to neizbežno. Apsolutno je neizbežno. To je jedino što neće Zapad. Sve bi se oni lako dogovorili, ali ta ravnopravnost im ne prija. I to je, ali oni su već izgubili bitku. Kad vi pogledate koliko je zemalja na toj strani na kojoj danas Putin i Si, to je više od 2/3 sveta. To što oni, što je svet bio evropocentričan, to više ne postoji. Više nije, Evropa više nije jaka. Evropa više nije sila. I zato se Macron batrga, jer on vidi da Evropa nema lidera, da Evropa propada i on se sad malo otima. Oni su jedina sila koja ima nuklearno oružje u Evropi. I sad on pokušava da nešto iskoristi, ali nažalost izgleda da mu je prevelika košulja koji je obukao, teško mu nešto ide. Dobro, ali gledajte, nas kritikuju što sarađujemo sa Kinom. Pa evo jedna od informacija da Vučić će dobiti kinesko oružje, podršku za agresivnu politiku prema susedima. To je jedan od komentari jučerašnji iz regiona. Evropa dnevno ima robnu razmenu sa Kinom 1.300.000.000 dolara, evra, nije najvažnije. E, 1.300.000.000. Drugo, kad je reč o oružju i oruđu, pa mi ono što smo mogli da nabavimo od Kine, što nam ne sprečavaju da doleti, što bi rekli, mi smo nabavili i nabavljit ćemo. Oni se svi naoružavaju i dižu na 2-3% od bruto nacionalnog dohotka ulaganje u naoružanju. Komšije kupuju Rafale, a mi kad razgovaramo o kupovini Rafala, mi se naoružavamo nekog da napadnemo. A oni koji kupe već sve to oružje i dobiju na poklon, tako dalje, oni neće nikog da napadnu. Samo mi ćemo da napadnemo. Glupost je to kada svaku tačku koja znači ovakav skok, a ovo dolazak predsjednika Sija u Srbiji jeste kvantni skok, potencijal za kvantni skok Srbije. Tako da ono skok u budućnost, kad se doda ovaj dolazak Sija, to je kvantni skok Srbije. Ja bih potpuno sam u to uveren u naredne 4-5 godine i vidjet će se to vrlo brzo, a već se vidi koliko je taj doprinos te naše saradnje i neuvođenje sankcije, to ceni si i neuvođenje sankcije Rusiji, zadržavanje te samostalne i nezavisne politike, jer je to predsjednik Si u stvari i u njegovom obraćanju u tekstu koji smo pročitali prilikom dolaska jasno saopštio koliko on poštuje tu nezavisnu politiku Srbije, a imamo u krajnjem slučaju istu borbu kad je reč o očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Mi poštujemo teritorijalni integritet Kine, celokupan zajedno sa Tajlandom. Oni poštuju teritorijalitet Srbije zajedno sa Kosovom. Prema tome, mnogo je tih isprepletanih stvari koje je uspeo predsjednik Vučić da podigne na ovaj nivo koji danas imamo. Jer da vas podsjetim samo, nama je Kina pomagala i za vreme sankcija i davala su nam i naftu bez para i tako dalje. A onda je došlo na Ilabus i ono društvo posle DOS-a i otišli su u Peking. Meni su lično to rekli kad sam bio 2005. godine u Kini. Pravi put rekli, kaže, on je došao ovdje i rekao, kaže, mene to ne interesuje, ja nikakav dug nemamo mi prema vama. Jer to je Milošević, kaže, uzo... Neću da vraćam Miloševićeve dugove. Ja ne da mome, neću vraćam Miloševićeve dugove, to Milošević uzo. Kuda je Milošević orao i kopao, a ne da to išlo u traktorima, kamionima da bi funkcionisali ovdje. I sećate se lekove da su pobacali jer su
rekli da su to kineski lekovi, a sad se svi trče i jure da nabave kinesku robu. I ovo što je samo Ljubinka rekla, sećam se 2011. kad sam bio i nešto oko neke robe, oni kažu, znate, a mi nećemo više jeftinu robu u svetu, mi hoćemo sada da pređemo na višu fazu, a to je na kvalitetnu robu koju hoćemo da izvozimo iz Kine. I oni tačan plan imaju i sad vidimo kakvom je tom zamahu i razvoju Kina došla sa visokom tehnologijom i IT-em, a i tim električnim vozilima gde su sada oni najveći proizvođači. Da nismo sprečili taj litijum, verovatno bi mi imali investiciju od 10 milijardi evra za automobile, a ne Segedina. Pratit ćemo danas sve što se bude ticalo posete i analizirat ćemo i važne poruke. Vama hvala najljepše na gostovanju. Znam da imate mnogo posla i vi danas u vašoj redakciji.